samosanje. Da. To je tačno. Kaže, pozorište je magija i rekli ste jednom, kaže, gluma je težak posao, to se svi slažemo, slažete se i vi, ali imate mogućnost, to ste vi izgovorili, da se bavite igrom koja vas čini plemenitijim i promišljenijim ljudima. Je li to tačno? Da. Sad, ajde malo da sad... Negde proletos je bila jedna vrlo zanimljiva, veoma, veoma velika, kako se to kaže na televiziji, kako se to zove, ono, kad glasaju ljudi za ovo, za ono... Izbor? Ne izbori, nego anketa. Anketa, aha. Napuštaju me imenice polako. Dobro, dobro. Pazi se toga, tako počinje. Anketa. Koje je to najlakše zanimanje ljudsko, a da se najviše zarađuje? I u našoj državi, naš narod je sa 76% glasova na toj anketi rekao da je to gluma. Jel da? Na drugom mestu su stjuardese, a na trećem mestu su estradni pevači, pevačice i tako dalje. Znači da kod našeg naroda ima jedno predubeđenje da je to čime se mi bavimo, ta gluma, da je to lako. Da to može maltene svako. Da. Ali, pošto imamo neke veze, od nas se ništa ne može učiniti bez veza. Tamo da dođemo na tu glumu, na tome, i da ste baba, da se slikamo, da dajemo intervju i da pritom imamo velike pare. Oni ne svetuju da ja nisam Al Pacino, ni Robert De Niro, ni moja koleginica Meryl Streep i tako dalje. Da mi jedno se ostavljamo kraj s krajem, među nama rečeno. Neka ljudi misle da mi tako dobro živimo, to je lepo. To je lijepo. Znači, predstava o tome da je to što mi radimo i čime se bavimo lako i naša spoznaja, kako ti reče, da sam ja rekao da je to teško, jeste teško, zahteva jedan veliki trud, zahteva jednu posvećenost kad postoje, recimo, periodi u životu da ni za šta drugo nisam spreman. Ja se sećam kad sam radio Raskolnikova i spremao Raskolnikova i želeo njega da oživim, da me ništa drugo ne interesovalo. Ja sam zaboravio da jedem, da pijem, zaboravio sam na sve svoje obaveze, jer sam bio non stop sam bio u tome. Malo pre sam ispričao kako jednom vozim se autobusom, vozim se trolejbusom, pa nije bilo neke velike gužve, ja se držim ovako obešen za onu štanglu i odjedan put shvatim da je potpuni tajac u trolejbusu. Pogledam i svi gledaju u mene. Jer ja... I tako se postidim da iziđem na prvoj stanici. Jel da, ste izašli s onom? Jesam, pa ljudi me gledaju ko budalu, pa šta sam ja za njih? Ja nisam ništa drugo, onako se budala. Ko je to postavljeno? Ja tako, ko je... Jasno, jasno. E, kad vidimo takve ljude na ulici, mi ih malo zaobilazimo. Ne, pa jeste, upravo ste. Ali sad sreća, ljudi vas znaju, pa vam onda to... E sad, onda... Glumac mora biti izuzetno obrazovan čovek, načitan čovek, koji je apsolutno u poeziji, literaturi, etici, politici, ekonomiji, u svemu onome u čemu živi naš narod i iz čega može da skuplja podatke da bi mogao opet da kažem oživotvori te likove koje, jer ako to ne znaš kako ćeš ti, to će biti suvi, neživotni ljudi. A onda što čovjek više zna i više nauči, on je mnogo plemenitiji i mnogo bolji čovjek. Jer ja tvrdim, a to govorim i svojim studentima, da nikad u životu nisam upoznao ni jednog velikog glumca, ni jednog velikog umetnika koji nije bio dobar i plemenit čovjek.
Jer to su neke kategorije koje se u tom procesu ličnog stvaralačkog čina na neki način upotpunjuju, oplemenjuju. I to je velika nagrada. I opet svojim studentima govorim da moraju da se obrazuju, da moraju da čitaju. Dobro, ovo sad što oni imaju, to su sve neka vrsta digest obaveštenja. A na drugo je to, kad to postoji neka sistematika. Sve nezgode koje nam se dešavaju u životu, ovi čudni ratovi, pljačke, sranja, mržnje, poreklo svega toga je u neznanju. Jer kad čovjek ne zna, on može lako da bude ostrašćen do te mere da zaposedne mržnju, želju da nekoga uništi. Onoga trena kad dobrota ljudima, kad dobrota osvoji ljude, ja mislim da će se tog trenutka zemlja i ugasiti, jer otkako zemlja postoje, ljudi se kolju, ubijaju, pljačkaju, pale. Otkako postoje ljudi, oni neandretalci, pa do dana današnjega, ne znam koliko se mi sad po tom nasleđu razlikujemo od tih neandretalaca, nimalo. Evo, šta se sad sve dešava u prosvećenoj Evropi? Da čovjek ne može zdravim razumom da shvati da se tako nešto dešava. Onaj neverovatan primjer je bio, recimo, završio sam časove na univerzitetu u Novom Sadu, sam bio godinama profesor, pa odem na autobusku stanicu, jedanput čujem neku strašnu eksploziju, vidim neki požar, neko užasno, ljudi izbezumljene, kažem, jao, baš su sad našli da nas vežbaju kako da se ponašamo u slučaju NATO bombardovanja. Jer ne mogu da poverujem, nisam mogao da po danima, nisam mogao da dođem kući u Beograd, da moja deca i žena u podrumu. Ja ne mogu da shvatim. Ne mogu da shvatim. Znači da se vratimo upravo onome o čemu smo malo pregovorili, o tome sam izgradio sebe kao ličnost do te mere da ja takva nasilja i tako nešto ne mogu da primim. I zato bežim u pozorište. I sve manje imam ovog mog ličnog života. Moj život se odvija na bini. Skoro da sam sve živote i zaboravio. Mnogo mi je prijatelja pomrlo. A život je takav. prema tome, ali odjedan put sve što znam, sve što umem, sve što živim, čemu se radujem, gde mi radi strast, adrenalin, misao, bistra, jasna, gde sam zdrav, lep, sve čujem, sve vidim, to je kad sam na bini. Onda me ovaj život više i ne interesuje. I jednostavno u ovom životu ne vidim više ništa lepo, sem svoje dece. Sem svoje dece. Ona su mi radost, a naročito moji unuci. Au, jel da? Ili moja unuka. Ja kažem, kad rekao sam pre neki dan jednu jeres, jednu ljubavu. Ja, da sam, ne daj Bože, umro pre 3 godine, ja ne bi spoznao pravu, čistu, jedinu pravu ljubav, a to je moja Zoja. Tako je, pa jeste. Ima jedna priča o deci. Eto, Marko i Milica su glumci. Marko i Milica su glumci, nažalost. Dobro. Moje saučešće. Moje saučešće. Ne, znam to. Ali kažete i sami, negdje ste se pomirili bili u startu da će Marko biti glumac, Iva balerina. Ne, balerina, ne. Iva je htjela da bude veterina.
Ona voli životinje, ona je htjela da bude doktor veterine. A starija mi je čerka balerina. Je Iva, je li tako? Iva, da. Iva, tako je. Ali ova kaže da je u jednom trenutku Milica, tako, htjela veterinu, to je. Jeste. Je bilo, i tu ste se onako vi obradovali, Boga. Kako da čuli, ne. Da? Ali kad je promenila mišljenje, niste baš bili srećni? Nisam. Jel da? Ne. Ja sam znao šta je sve čeka. Ali ona je dobra i Marko mi je dobar. I on je fantastično. Nemaju apsolutno nikakve šanse da se zaposle. Evo, po ovom novom zakonu nemaju šanse. Uh-huh. Nemaju šanse. Morat će da se izbore svojim talentom, vrednotom, inteligencijom, darom, šta ja znam, da nekako... No, hvala Bogu, još uvek su kod tate i mame, pa nekako se može. Dobro, jeste. Kaže Milica u jednom intervju, zato vas to i pitam. U jednom intervju kaže, najveću tremu imamo od oca, i kada sam se spremala za fakultet dramskih umetnosti, samo me je jednom pogledao i rekao, sine,